mi smo do sada u proteklih 10 godina negde preko 3,5 milijarde sredstava uložili u vodovode, kanalizaciju, u projektne dokumentacije, negde 2 milijarde i 200 miliona u vodovode, oko milijardu u kanalizacione sisteme. Mi u Vojvodini imamo pokrivenost vodovodima preko 90%, ali ti vodovodi nisu zadovoljavajuće kvaliteta. Kod kanalizacije situacija je katastrofična. Tu imamo negde jedva preko 30% Vojvodine pokriveno kanalizacijalnim sistemima i, nažalost, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo je jedini stabilni investitor u ovu oblast na teritoriji cele autonomne pokrajine i time značaj ovih sredstava i ovih konkursa dobija samo na važnosti. Situacija koju smo imali pre nekoliko dana, recimo u Pančevu, pokazuje da su potrebna velika i sistemska ulaganja u ovu oblast. Zbog toga mi, kao i svake godine do sada, udružujemo svoje sredstva sa lokalnim samoupravama i pomažemo im da se ovaj problem reši na adekvatan način. Ovo je od bitne važnosti ne samo za građane kojima ćemo pomoći da dobiju kvalitetniju vodu ili kanalizacioni sistem, nego uopšte za ruralni razvoj. Ne možete očekivati razvoj sela i razvoj poljoprivrede ako ljudi u 21. veku nemaju vodovod ili kanalizaciju u svom selu. I upravo zato smo ove godine i dali prioritet vodosnabdevanju i kanalizacijama u ruralnim sredinama. Pokušali smo da motivišemo lokalne samouprave da upravo apliciraju sa takvom vrstom projekta. 334 miliona su sredstva koje ćemo mi uložiti po ovom konkursu. Imali smo preko 80 zainteresovanih, a 47 odobrenih projekata. Ja se iskreno nadam da ćemo naći mogućnosti da nađemo dodatna sredstva u ovoj godini i da, ukoliko budemo uspešni u tome, ponovimo još jedan put ovaj konkurs negde u septembru mesecu.